Predsednik Sjedinjenih američkih država Joseph Biden obećao je ukrajinskom predsedniku Volodimiru Zelenskom da će Vašington obezbediti Ukrajini napredne vazdušne sisteme nakon ruskog razornog raketnog napada, saopštila je Bela kuća. Biden je u ponedeljak u telefonskom razgovoru sa Zelenskim izneo uveravanja o kontinuiranoj podršci Sjedinjenih američkih država i osudio besmislene napade Rusije, koji su pogodili civilne mete, stoji u saopštenju, a preneo je Reuters. Predsednik Sjedinjenih američkih država je rekao Zelenskom da će Sjedinjene američke države, njihovi saveznici i partneri, nastaviti da isporučuju račun Rusiji, smatrajući je odgovornom za ratne i druge zločine i osiguravajući Ukrajini bezbednosnu, ekonomsku i humanitarnu pomoć, saopštila je Bela kuća. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.